Muzičkim numerama i poezijom, pirotski muzičari, profesori srpskog jezika i književnosti i novinari podržali su sugrađanina Nemanju Cvetkovića, koji boluje od posebnog oblika kancera na moždanom stablu. Među učesnicima bilo je i onih koji nisu prvi put deo ovakvih programa. Učestvujem drugi put u humanitarnoj ovakvoj organizaciji. Moje mišljenje je da je ovo zaista fenomenalno, ako uopšte uspemo, naravno, na bilo koji način da pomognemo našem sugrađaninu. Dosta humanih ljudi ovde došlo i zaista se nadam da ćemo uspeti. Kako je počelo, nadam se da će se još bolje i završiti. Prvi put učestvujem u ovakvoj humanitarnoj organizaciji. Drago mi je što su me pozvali, naravno da sam se odazvala. Evo vidim, veliki broj ljudi je tu, nadam se da ćemo pomoći koliko toliko, što kažu, i žao mi je što ovakve loše stvari moraju da se dese da bismo se mi okupili. Mnogo mladih i talentovanih ljudi postoji u Pirotu. Sinoć je prikupljeno 56.810 dinara. Organizator humanitarne večeri Vladimir Stojanović rekao je da je zadovoljan odzivom građana koji su podržali ovu humanitarnu akciju. Dolazi dosta ljudi koji podržavaju ove naše akcije, koji su humani. Pre svega, Pirot mora da ima tu neku svest da bude human grad, kao što i jesmo humani. Tako da, eto, hvalim što su došli i što su donirali određeni novac. Nemanja Cvetković se trenutno nalazi na zračnoj terapiji u Beogradu. Operaciju i lečenje neophodno je obaviti u Turskoj. Za prvobitne analize i početak lečenja u Turskoj potrebno je oko 10.000 evra.